Pozdrav ljudi! U ovom videu ću da se igram dobra vs loša hrana. Tu nisam sam, tu nam je i... Miloš! Da, sećate se Miloša iz ona 2 videa. A ovdje stavljamo jednu vrstu hrane, dobra ili loša, to naravno da znamo. I ovdje stavljamo jednu. Da. Ovako, prvo ću ja da stavljam, može Miloše, a ti ćeš da odeš u drugu sobu i morat ćeš la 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 i zatvorit ćeš vrata, može? Da. Ovako, znači sada ću se ja ću se sada stvoriti sa hranom. Ljudi, stavio sam Miloš i otišao u drugu sobu, sad ću da vam pokažem. Ovdje je ova stvar, tu ste najbolje, a ovdje je loša stvar, verovatno ću već znate. Sada ću da pozovem Miloša. Miloše, dođi! Izađi! Ajde, znači Miloš, sada biraš šta ćeš, ovo ili ovo. Šta prvo izvučeš, što možeš barem grizić. Ovo ćeš, dobio si dobro. A što je loše? Limun. Ali onda limun ostavljamo za neke druge prilike, zato što će nam trebati. Ajde Miloše, izvoli. Ali uživaš. Sada ćemo samo malo dočistiti ovaj tanjer. Ljudi, znači Miloš, ja sam se šokirao kada je uspeo da uzme ono dobro 10 euro krem. Umjesto onog umjesto limun. A da, odneo sam ga. Sada će Miloš da bira hranu i da stavlja, a ja ću da odem u drugu sobu i kada završi meni će reći i ja ću tada da biram šta ću stavim u usta. Ajde Miloše, možeš sada. Aco, izađi. I evo mene. Idi mi je do vecana. Ok, znači biram dobro ili lošu. Ja smijem malo da zvirnem? Da. A daj. Dobre! Da mislim bolje. Šta je ovo? To je linulada, ali lešnik. Fuj! On to ne voli. Da, drago mi je da sam ovo otvorio, zato što mrzim linoladu i lešnik. Fuj, jesi ovo stavio limun? Ne. Odvratno, uzeo sam ono loše. Ovo ima ukus limuna, kiselo je. Kako? Ali, da. Ne. Pa poslije... A, da, zato što to tanjir gdje je bio limun. Ne pio pere i tanjir. Da. Opera. I ne dobro. Ne, kako je čokolada? Super. Znači, ljudi, sada ću ja da biram. Miloš, šta će? Ljudi. Sačekaj još. Broj, govori. Ovdje je ono što je bilo. Je palačinka. Može! Dođi Miloše. Šta izvučeš? Linolada. A ovdje je neka najgora kombinacija. Lešnika i jabuka. Bravo Miloše. Osvojio sam linoladu. Jesi opravo ovaj tanjir za mnom? Pa može da pere, da ti ne bude limun, da? Jesi pojao? Jesam. Molim? Jesam.
Hajde Miloše, sada ti praviš kombinacije. Dobro, loš, samo malo isperi tanjir, može? Koji? Ovaj. Ja idem tamo do druge sobe. Aco dođe iz druge sobe i bira. Znači, sada se stvarno bojim. Šta ću da izvučem? Da li ću dobro ili loše? Da li me neko zeza limun? Šta rekao iz druge prilike? Možeš ponavljati. U stvari to je dobro, ja volim da jedem limun. I ako pravim grimase, I drugo je ovaj sok. Ne volim brezgu. Znači dobio si i bolje. Da, dobio sam dobro. Ti voliš limun? Da. Oh my god, kako? Mene to što najbolje. Kako nekom ne bude kiselo? Dobra, je moja sestra voli limun. Što bi Ovo je super. Sad ja smišljam. Znači dobio si. Miloše, dođi! Iram. To, a šta je loš bilo? Ovo je loše! Kako? Načinka sa limunom. A šta je ovo? Ovo je... To je sok od brezga. Ovo. A, to je ostalo samo da ne bi čistio. Ajde, izvoli. Ne, može tako. Da ti sve ispadne ovako. Na sredini je više limuna. Dobro. Vodi sve. Dobro je. Vodi sve. Laš. Ne možem. Ali sam ga sad sredio. Joj, što volim moj YouTube kanal. Ajde, jedi. Moram povukom. Ajde, progutaj. Samo je. Baš sam se radovala da ćeš dobiti kad si ti Mahne, samo jedan svak od brez. Sad imaš palačinku od limuna. Ili limunu palačinke. Više palačinka od limuna. Spojam. Progutaj samo. I onda ja idem u sobu, a on stavljam. A ti se svidjelo ovo što si spojao? Jeste. Dobro je stvarno. Treba sam više limuna. Znao sam da sam malo limuna stavljam. Samo malo kiselo. Idem ja sad. Ajde, Aco, vremen da dođeš. Evo me! Da li ću sesti? Da li ću uzeti dobro ili loše? Da li ću sesti dobro ili loše? Ne može. Ne mogu da vidim. Teško mi je već. O, strava! Ovo moraš da popiješ. Okej. Ili da progutaš. Ja neću to. Moraš. Ne moram. Moraš. Ne moram. A kažem da moraš. A što je bilo po dobro? Ipak ovo mi se sviđa. Ovdje imamo američku palačinku. Neću da progutam koštice. I evo ga posljednje. Ja stavljam hranu Milošu, a Miloš bira. On nam je posljednji sa hranom. Ipak malo peku usne, ali nekako je lep ukus. Da. Ljudi, ovdje nam je dobra stvar. Da je palačinka sa čokoladom.
Miloše, zatvori vrata. Ne može! Rekao sam zatvori vrata. I? Miloše, može! Ovo je poslednje. Obaću. Ne može, može. Loše. Najcrnja palačinka izgorela, prelivena sa limunom, a ovdje palačinka sa čokoladom. Ne može. Moram. A opet je pobednikom. To jest meni. Luzi, ti danas mislim, stvarno uzimaš lošu hranu, ali je stvarno dobro. Nije. Ovdje mi samo ne sviđa jer je izgorela. A što ima limuna? Kad je bilo onaj... a co? Ljudi, ja sam svoje pojeo, bilo fenomenalno. Miloš nije još progoto, ali njemu se nije svidjelo zato što je zagorala. Da, ova. Nije mu svidjela zato što ima, svidjelo mu se zato što ima limuna. Dobro, evo, to je svidjela. Znači, bacite like i subscribe ukoliko vam se video. Ukoliko vam se ovaj video svidio, stvarno mi je drago, da što smo se potrudili. Jedno vreme nismo znali šta da stavimo, ali osjetili smo se. A ranije nismo ni znali šta da snimamo. Da. Tako da je to bilo sve od ovog videa. Ćao!